U sali Bele zgrade u Staroj Pazovi organizovana je svečanost na kojoj su maturantima tehničke škole podeljena svedočanstva i diplome. Ove godine tehničku školu završilo je 133 učenika, a laskavu titulu đaka generacije neobično dele dva učenika. Staropazovčanin Miloš pohađao je smer za saobraćajnog tehničara i u tom pravcu nastavlja svoje školovanje, dok je Milan iz Nove Pazove završio za mašinskog tehničara za kompjutersko konstruisanje i planira da upiše mašinski fakultet. Veoma je teško, pošto je velika pohvala da neko u ovako velikoj školi dobije đaka generacije. Trudio sam se sa profesorima, tako da baš mi je drago što sam uspeo. Nažalost, moram da delim sa još jednim drugom tu titulu, ali dovoljno mi je samo što sam i ja dobio. Mislim da to uopšte nije bitno, zato što najbitnije je da vi nešto znate zapravo, da vi nešto naučite i da možete da studirate dalje, jer ipak je cilj nekome dalje obrazovanje i da se unapređuje dalje, tako da nisam uopšte računao, ne mislim da je to bitno, to je samo čisto nagrada za vaš trud. U ovoj generaciji pohvalu za odličan uspeh ponelo je 15 učenika. Zadovoljni smo njihovim uspesima, tako da imamo dva đaka generacije koje su se zaista trudila da ostvare najbolje rezultate. Nažalost, nije bilo takmičenja zbog korone, tako da smo bodovali njihov opšti uspeh i prosto neko njihovo angažovanje i društveno koristan rad. Opraštajući se od još jedne generacije maturanata Staropazovačke tehničke škole, direktorka, profesori i razredne starešine poželeli su ovim mladim ljudima da izaberu put znanja i poštenja i u nastavku svog života.